I veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Sale i ljudi, dobrodošli na klip i ljudi, danas ćemo igrati Yu-Gi-Oh! Duel Links. Znači ljudi, ovo je prva epizoda na kanalu ove igrice. Znači znam da je ljudi, ova igrica izašla pre 5 godina, ali ja do sad nisam znao da ovakva igrica stvarno postoji. Tako da znači ljudi, ja sam krenuo da snimam ovu igricu jer me jako zanimalo, jer sam isto također kao mali voleo da igram ovakve igrice, odnosno voleo sam i Yu-Gi-Oh! Kartice, mislim ko to nije voleo. Tako da znači ljudi, ako ste vi kao mali voleli ovu igricu, naravno probajte je i skinite je preko Steama, besplatne. Tako da znači ljudi, danas sam rekao da ću da odigram dva gejma. Znači idemo protiv Eme. Ovaj game će biti lakši zato što je level 1, znači ovo će biti skroz prosto. Tako da znači ljudi, fore u igrici naravno dobijate svoj deck i borite se protiv drugih ljudi. Ne znam, ja mislim da ne može multiplayer, ali i ovako je stvarno jako zanimljiva igrica. Znači možete kupujete svoje dekove, da pravite i tako to, ko u real life-u. Tako da sve ovako ta igrica izgleda. Tako da ovdje imate ovog čovjeka koji vas, sad je njen red, tako da vidimo šta će ona da odigra. Stavila je nekog monstera verovatno. Ljudi, idemo da vidimo šta ćemo dobiti u našem špilu. Znači dobili smo Vet Kid, šta je ovo već, ne znam ni ja. Da vidimo, znači imamo block attack, to ćemo da stavimo za odbranu. Sad nam treba nešto da imamo ispred, neku jaču karticu, znači ovo je najjača kartica i stavit ćemo je ispred. Tako, znači ljudi, ovdje ćemo završiti sa ovim napadom i idemo da vidimo šta će ono da uradi. Ok, znači ljudi, uzela je novu karticu. Stavila je, mislim, isto čudovište. Tako da vidim šta ću ja sad dobiti. Opet dobijamo iste kartice zato što sam još level 4 i skoro imam sve iste kartice, sve dok ne kupim nove kartice. Da vidimo šta ćemo mi sad da igramo. Ok, stavit ću i Vukodlaka, šta je već, Silver Fang. Stavit ću normalan summon. Ok, znači stavit ću ovdje pored njega. Da vidimo sad, mogu bih možda i da napadnem. Da vidimo da li mogu da napadnem, mogu. Idemo yes. Nice, zaboravio sam. Tako, znači izgubila je 700 poena. Ok, znači ljudi, idemo i s ovim da napadnemo. Tako, znači uništili smo im i ovi dva čudovišta, znači ja mislim da je to dovoljno. Da vidimo šta će sad ona da radi. Izvukla je još jednu kartu. Ok, stavila je još jednu monstera. Ok, možda je mogu još nešto da uradi. Ovo mi čak i više ne treba, znači ja mogu ovo lakše da završim nego što sam i mislio. Idemo da napadnemo, ok. Ajde. Ok, znači izgubio je 600 poena. I sad mogu sa ovim da uradim direktan napad. I on je izgubio još 1200 poena, tako da to je to, znači propuštam njen red. Džabe ne želiš da izgubiš kad ćeš izgubiti. Slabo je to. Da vidimo šta ima ovdje. Ovo je nebitno. Idemo da vidimo što ima jači napad. Svakako je moja pobjeda. Nice. Gotovo je, znači ljudi, pobedili smo je. Nice ljudi, da vidimo da li ćemo nešto dobiti od poklona. Ok, da li smo prešli u level 5? Nismo, jesmo, nismo. Nismo. Nema veze ljudi, idemo dalje.
Ok. Nice. Sada ćemo, mislim, da odigramo malo važniji meč. Jesmo level 5 smo. I da vidimo šta smo dobili. Ok, uzet ću ovo. Ok. Samo da vidim da li mogu da kupim neki deck. Da vidimo šta je ovo. To mi ne treba. Idemo da vidimo da li mogu ovdje nešto da kupim. Ok. Dobio sam jedan game, ne znam nije zašto. Da vidimo šta imamo ovdje. Da vidimo jesu ovo dekovi. Možda mogu i da kupim neki dek ako imam para. Pa i mogu. Imam 4000, možda mogu i neki jači. Da vidimo šta je ovo. Da vidimo ovo. Vjerojatno ću kupiti ovaj dek. Šta već ima ovdje. Ok, koliko vidim ovo je dosta jači dek i naravno ću kupiti. Da li da kupim 10 packs? Ok. Tako da, znači ljudi, idemo da odigramo još jedan game protiv ovog lika što je level 10. Nadam se da neće da me povedi. Ok. Duel. Znači, srećno mi ljudi bilo, nadam se da ću ga povediti. Idemo sad. Ok. Nice. Da vidimo šta imam ovdje. On će iskoristiti Hinotama, šta je već. On me već napao. What the fuck, šta je ovo? Koliko vidim slabije njegov monster. Da vidimo šta je ovo. Ne znam ni ja. Ne znam baš toliko engleski. Stavit ćemo ovo kao odbranu, defense. Da vidimo šta imam ovdje. 1600, 1500. Stavit ću ovo. Nice. Šta je ovo? Ja ne znam, svakako ću da aktiviram ovo šta god je. Tako da idemo da pustimo njegov red. Ok. Dobio je karticu. Stavio novog monstera. Slabi njegov monster. Da vidimo šta ćemo dobiti iz špila. Neki samuraj. I njega ćemo da stavimo ovdje. Nice. Sad ćemo da mu uništimo čudovišta. Sad ćemo da vidimo. Nice. Uzet ćemo ovako napad. Yes. Tako. Nice. I mogu svojim da napadnem. Ok. Nice. Izgubio je dosta poena. Sad ćemo da vidimo da li mogu još nešto. Ne mogu više da stavim kartice, mogu ovo da stavim tu. Ne mogu, tako da prepustit ćemo njemu red. Ok. Da vidimo, stavio je monstera.
On je već predao meni red. Ok, ja sam opet dobio samuraja. Stavit ćemo ga ovdje. Tako. Sada vidimo activate. Nice. Ok. Ne znam šta sam uradio. Da vidimo samo koja je najslabija. Ova. Yes. I ja mislim da mogu da završim odmah ovog lika. Nice. Ok, i sad mogu direktno da ga napadnem. Nice. I da li ću moći još jedan napad? Moći ću. I ljudi, kao što vidite, pobedio sam. Nisam se baš toliko nadao, tako da pobjeda, ok. Ovaj klip je duži spao nego što sam mislio, tako da, znači ljudi, dobili smo 15 gemova. Ok, next. Next, ok. Ok. Inače ovaj klip je ispao 15 minuta, ok, ja sam negdje slučajno kliknuo, ne znam nije gdje. Ok, nice. Dao mi je jednu kartu, hvala. Close. Da li sam dobio nešto, dobio. Da, dobio sam ovo. Ok. I special. Pokupit ću ovo što imam. Neku loptu ili šta već. Ključeve. Ok. I uzet ću 50 gemova. Ok. Stage 4. Nice. Close. I prešao sam u level 6. Da vidimo šta je ovo. Ovo ne mogu ništa da pokupim, tako da nema veze ljudi, šta je ovo? Evo dobili smo još neku karticu. Kako god, znači ljudi, neka duja škola, šta već. Tako da ne mogu sad to. Znači ljudi, hvala što ste pogledali klip. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i komentarišite ga za još ovakvih klipova. Hvala, čao.